voleo bi da budem drvo u njivi. Siromašni nadničari bi o mene zorom kačili ljuljaške na koje bi stavljali decu da ih čekaju dok se ne vrate sa kopnje. Svi bi znali da je čuruško zvono levo od mene pa napred, a nadalj samo desno palenijom do kraja. Da sam drvo, jeste da bi me onaj pijani duta svake godine bar tri put zakačio sejalicom, ali bi znao da sam nekome dao hlada, a nekoga sakrio od kiše. I bio bih svoj, ničiji, a svačiji. U svoj paorski očenaš, molim te Bože, učini mi da budem drvo, pa makar noću 1000 čvoraka popadalo po meni. Al bi jutrom, ja i tri zvonika u daljini, prvi ugledali sunce. Isprav nas, svi bi znali di su. Ja u ravnici, od ove za lepšu sudbinu ne znam.